Dečko, svaka čast. Ovo, bilo je teško. Sad da se ne naljute ovi drugi tvoji, ali ti si mene najprijatnije iznenađenje, s obzirom na to da ove druge znam više, ali ti si na svoj način dominirao danas i ja bih rekao bacio srce na teren. Pa, znate kako kad se radi na treninzima napadno, kad ste redovni, to se pokaže posle i na terenu. Alo, Beloni. To se posle na terenu vidi. Treniramo naporno, jako. I evo rezultati sve kažu. Beloni se seća tog vremena. Ovako je bilo nekada, ja se nadam da će ponovo biti. Sigurno. 100% ima da bude ponovo. Wintersport je ekipa za poštovanje. Vi ste ih u svemu nadigrali. Pa nismo se nadali ovom rezultatu. Mislili smo da će biti ono gol gore dole, ali vidi se da smo bolji.